Srednja stručna škola Pirot realizuje projekat Super škole u partnerstvu sa školom Metodi Mitevski Brico iz Delčeva u Severnoj Makedoniji i jedina je škola u regionu koja je po treći put dobila finansijsku podršku za realizaciju ovog projekta. Posle uspešno završenog program Super škola prelazi u fazu razmene učenika koje će biti realizovane tokom januara i marta iduće godine. Prva razmena će biti sredinom januara, gde će 15 naših učenika u pratnji koordinatorke Dušice Golubović i Natalije Madić ići u posetu školi iz Severne Makedonije, a zatim u prvoj nedelji marta mi očekujemo njih. Specifično za ovaj projekat jeste da to nisu neke ekskurzije, nisu izleti, već se radi dve nedelje. Jedna nedelja u Makedoniji, jedna nedelja kod nas. Ti učenici, u ovom slučaju bit će ih 30, su zajedno tokom celog dana i mi smo koncipirali naše razmjene tako da u prvom delu dana radimo radionice u školi. Naši koordinatori su iskusni zato što su prošli i treninge i već dve godine rade što se tiče radionica, tako da deci to predstavlja zadovoljstvo na malo drugačiji radioničarski način kroz grupni rad. Mi radimo neke teme koje inače rade se, ali jedan određeni deo učenika radi. Drugi deo dana je uglavnom rezervisan za neke posete, obilaske. Mi planiramo da po njima predstavimo naš grad, da predstavimo kulturno-istorijske spomenike, da se pohvalimo svima onima što je izgrađeno u proteklom periodu. Mogu da kažem da su učenici iz Makedonije uvek oduševljeni Pirotom, kao i njihovi koordinatori. Predstavnici Srednje stručne škole Pirot učestvovali su u četvorodnevnoj obuci za nastavnike koju je organizovala Regionalna kancelarija za saradnju mladih. Na ovom događaju razmatrane su teme pomirenja i saradnje. Među učesnicima je bila i direktorka Pirotske škole Marija Ćirić, koja je bila jedna od troje nastavnika iz Srbije sa titulom Super škole šampiona. Pružila je podršku nastavnicima tokom trajanja obuke. Pored nje na obuci nastavnika radila je i koordinatorka projekta nastavnica Dušica Golubović. Ona je predstavila školu i kontinuiranu posvećenost programu Super škola. Mislim da je naša uloga tu jako važna, jer mi uvek držimo čas i na nastavi i van nastave i mi smo njima primjer koliko puta deca, kad dođu iz škole, svi koji imaju malo decu, čuju, to i to se mama tako radi, odakle ti to rekla, mi učiteljica. Mi nekad nismo ni svesni koliko smo mi njima autoriteti, koliko mi držimo čas uvek i van nastave. Tako da, važna je ta saradnja. I te kako je važno razumevanje, saradnja, da se razumeju mladi, a onda će oni, kad vide naš primer, početi i oni međusobno da drugačije komuniciraju, drugačije da se razumeju, povezuju i grade vrlo jake, stabilne odnose. Projekat Super škole pokrenuli su Regionalna kancelarija za saradnju mladih Rajku i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, a sufinansiraju ga Evropska unija i Savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj Savezne Republike Nemačke. Projekat podržava i Ministarstvo prosvete Republike Srbije.